Zar već idete? Pogledajte gore! Drži se! Trebalo je da znam da bi žrtvovao svoj život zarad te veštice, kao što ga je tvoja majka žrtvovala da spase tebe. Šta? Sad ću da uradim ono što je trebalo pre 20 godina! I Bog će zgromiti zle i poslati ih u pakleni oganj.